Što se tiče magnetne rezonance, ne 3, 4, 12, 15 sa hiruške koštuju po 25.000 dinara. I velika je šteta da peti grad u Srbiji po veličini, najsiromašniji grad u Srbiji, grad o kome republička vlast uopšte ne brine, a dokaz za to je što nemamo magnetnu rezonancu. Valjevo ima dve. Ćuprija, daleko manji centri od naših. A insinuacije, to su prizemne, proste insinuacije, ja želim da predložim sledeće. Da se iz bolnice izvuče svako odeljenje sa koga je potpisom pacijenta, znači uz pristanak pacijenta, pacijent otpušten da ode kod privatnika da uradi magnetnu rezonancu. Znači pacijent leži u bolnici, doktor koji ga vodi ga pusta da ode da uradi kod privatnika magnetnu rezonancu jer nema u bolnici. Ali odgovorno tvrdim za 2023. godinu da sa odeljenja neurologije ni jedan takav pacijent nije otpušten jer mora potpisom da potvrzi u protokol, a da vodi odeljenje čiji je direktor gospodin Ivanović. Ali, hoću da se to proveri. Pa da vidimo da se uđe u protokole i da se vidi. Petrović Petar potpisom potvrdio da se pušta s odeljenja, pa uradi magnet pa se vrati na odeljenje. To mora da odobri načelnik i direktor. I to je prosta činjenica. A za neurologiju, to odgovorno tvrdim, da za godinu dana ni jedan pacijent nije otpušten na takav način. Toliko o tome. Međutim, koja je sposobnost političara da pominje magnetnu rezonancu umjesto da se pokrije da ćuti kad Valjevo, Loznica, sad kad bi čuo i Žitište, ne bi se iznenadio, ima osnovnu dijagnostičku metodu u 21. veku, magnetnu rezonancu, da ovo izgovara. I pri tome pripada ESNAF-u, to je takođe dokaz da mu tu nije mesto, i da on tu ne pripada. Hvala. Zahvaljujem odborniče, gradonačelnik. Pa sada se nabavlja 17 magnetne rezonance. To znači da u 17 gradova treba da idu magnetne rezonance. Počeo od Vranja, Leskovca pa dalje. A, ne, ovde je samo drugačiji dokaz. Da je neko ko radi u privatnu ordinaciju, tamo i šalje i tamo traži da se plati 25.000 dinara, a od tih 25.000 dinara, 4.000 dinara idu u džep sad u ovom trenutku. Ne sa odelenja. Tako da odlično znam svoj posao i da li mi je mesto ili nije mesto, gde god sam, radim svoj posao na najbolji mogući način. I za razliku od drugih... Ja vas molim bez dobacivanja. Ja se izvinjavam da gospodin koji viče, vrišti, dobacuje, koji sve vreme ne govori insinuacije, nego priča laži, on mi sada dobacuje. Ali dobro, mi smo već navikli njegovo ponašanje, videli smo na mnoga mesta, tako da ništa novo ni danas. Zahvaljujem. Ja se izvinjavam Zdravkoviću. Već ste dali repliku, molim vas. Već ste dali repliku. A gradonačelnik je izašao. Imamo šefa odborničke grupe koji je tražio repliku. Sačekajte makar da šef odborničke grupe da repliku, pa onda vi. Prvo sam ja prvo prozvao mene, gospodin Zdravković, pa onda ovaj posto toga, naravno. I naravno neka se nauči redu. Ovaj, dame i gospodo, da građani, građanke Leskovca, a ja prvo ovako, uopšte odnos stadion i bolnica, to su dve potpuno različite stvari u bilo kom pogledu. Znači, pogledajte, cena bolnice je 40 i nešto milijardi. Radi se potpuno jedna nova bolnica, nije to rekonstrukcija, to je nova organizacija prostora. Znači, sobe će biti dvokrevetne sa kupatilom, novi topli vodovi, znači do operacionih sala i iz operacionih sala, nove operacione sale, nova centralna intenzivna nega sa nekih 19-21 krevet, ne znam baš tačno, monitoring i tako dalje, to će voditi intenzivisti, znači ljudi koji su spremni da leče one najteže obolele i povređene pacijente u bolnici. Pored toga, bolnica dobija novu opremu i ne samo nova oprema u dijagnostici o kojoj priča
gospodin Zdraković, nego novu opremu u operacionim salama i sve ostalo, znači što je potrebno. A što se tiče ovog rada u privatnoj praksi, niti radim u privatnoj praksi, niti mogu, i ako odem, zamolim moj povratnik da budem tamo ime, pitajte tamo, 80% nisam naplatio, jer jednostavno dođu ljudi da nešto pogledam tamo, ultrazvuk neki ovo, meni to jednostavno nije bilo. Jednostavno to nisam naplaćivao. Tako da ni u privatnoj praksi jednostavno nisam uzimao novac. To budite ubeđeni, znaju to ljudi apsolutno da cene. Gospodin Zdravković putuje po svetu i provodi toliko dugo vremena da se pacijenti gomilaju, pa zato može, jel tako, da sve ono što se tiče svoje imovine, koja, ja sam prvi put ovde čuo, ne vodim imovinske karte, niti nekih ljudi u gradu, kamoli mojih kolega, nemam pojma o tome, niti me interesuje, ali eto, pošto sam već čuo šta sve gospodin Zdravković može da za kratko vreme ovako stekne, pa dobro, onda mislim sve to kad plate ovako uzmeš, baš je onako dobro, vodi financije, moram da priznam, ako znamo da ima i stan, a ima i neke apartmane po našim odmaralištima u Grčkoj i tako dalje. Dobro, to je nešto njegova stvar i tako dalje. Oni pišu neke lekove, na osnovu toga putuju po svetu, na osnovu toga dobiju, a imaju po zakonu samo 7 dana pravo radnih da provedu na usavršavanju. A što se tiče slanja za pregled na magnet, e pa nekada je život u pitanju, to gospodin Zdravković ne može da zna, on nema pojma. To je, znači, život u pitanju. Kada je život u pitanju, kada su neke druge stvari u pitanju, onda tu ne postavljate, znači, apsolutno, znači, neke razlike. Jednostavno pitate da li je neko u mogućnosti ili nije u mogućnosti da to reši, jer prosto postoje neke stvari koje su mnogo skuplje, koje se rade privatno, i to samo u Beogradu, nema u Nišu, a to su vađenje, recimo, kamenčića iz kanala, to nešto što... Vreme, Ivanoviću, molim vas. ...košta po 2000 evra i tako dalje, evo završavam. To košta po 2000 evra i to ne možemo jednostavno da dođemo do toga. Pacijenti, naravno, ne bi trebalo da to sve plaćaju, i mi apsolutno imamo danas na raspolaganju, pa makar u privatnoj praksi, mogućnost da dobijemo dobru informaciju, neinvazivnu dijagnostiku i da znamo sa kakvim pacijentom imamo posle i šta ćemo uraditi, a ne sutradan da dovedemo u životnu opasnost čoveka. Znači, to je samo jedan razlog. Zahvaljujem šefu odborničke grupe. Replika odborničke grupe. Uvaženi moji sugrađani, upravo ste čuli priznanje da ovo što sam rekao je velika istina. Oko magnetne, završena priča. Oko pregleda, takođe, odmah pozivam direktora opšte bolnice Leskovac da javno objavi broj lečenih pacijenata ambulantno u državnom domu zdravlja. Odgovorno tvrdim da na neurologiji imam najveći broj pregleda u državnom domu zdravlja. Ako nije tako, donesite papir i dokažite da ni ja znam da jest, i doneću da je tako. Takođe, i najveći broj lečenih pacijenata na odeljenju neurologije u državnoj bolnici. Dr. Nenad Zdravković radi, kao i sve moje kolege, privatno, ali, za razliku od mnogih, ima ugovor do trećine radnog vremena. Moj poslodavac plaća porez, uplaćuje mi platu. Sve legalno. A zašto dr. Nenad Zdravković može da radi privatno? I zašto ima ponude od strane privatnih klinika? Pa zato što ga pacijenti traže. Kada bi uvaženi gradonačelnik krenuo da radi privatno, bilo bi nula pregleda. Njemu bi platili da ne dođe da radi privatno. A gospodin Ivanović je probao, i ukucajte, Poliklinika Prokopović, on u belom mantilu, slika se i pogledajte, eruditu, razmišlja o nalazima u privatnoj klinici i ništa ne naplaćuje. Ne naplaćujemo ni mi, naplaćuje poslodavac na šalteru, mi radimo za plate. Ako on u privatnoj klinici, pa makar ponekad direktno naplati od pacijenta, njega treba uhapsiti. I to direktno naplaćivanje od pacijenta, čak i u privatnoj klinici, objašnjava što živi u penthausu u C3 Leksikovca, što ima 10 stana, a kako je do penthausa došao, gospodin Zakić o tome priča. Hvala. Zahvaljujem Zdravkoviću.
Da kažem, evo ovako, što se tiče imovinske karte, sada stan, penthouse, pa dobro, ima lepe poglede, ne mogu da kažem, može da tako da ga krstite, nije važno. Uživanje svakako lepo je ispalo. Negde taman vreme korone još nije poskupelo, gospodine Zdravković, ovako da vam kažem, malo da vas onespokojim. Na svu sreću kupio sam ga u trenutku kad je cena bila, još uvek se nije ni pričalo o poskupljenju. Imam ovako prodaju stana svog, imam prodaju kuće koju su roditelji radili u Medveđi. Nažalost, kad se majka razbolala, više niko nije išao, pa sam za neke male pare prodao porodici Kulić tu kuću. Uzeo sam kredit i danas plaćam taj kredit. Uzela je moja supruga kredit i ona plaća kredit. I čovek koji je kupio stan od mene ima poreklo novca. Znači, šta sam ja zamolio vlasnika stana? Ja sam zamolio, s obzirom da ja nisam čovek biznismen, da je to nešto što ja imam, da ja prosto ne mogu da te tim parama tek tako da se igram. Ono kada sam kupovao stan, ja sam samo zamolio da to bude preko advokata i preko svih tih papira, da to prođe apsolutno svaki dinar, da ima svoje poreklo i da se tačno zna u banci gde je, šta je, odakle je došlo i kako je to kupljeno. A i još jednog razloga, zato što sam na neki način i javna ličnost, bavim se politikom, pa nije loše da čovek to ima, jer znam kakvi ljudi ovde sede i za šta sve mogu da vas prozovu. Što se tiče privatne prakse, ne naplaćujem ja od čoveka, pa ja sad uzimam od njega pare, daj meni pare ovamo, ne. Nego on plaća, naravno, vlasniku ordinacije, ali ja kažem i zamolim, nemojte, molim vas, da naplaćujete, jer ovo je bio samo pregled nekakvih papira, dokumenata. Valjda, ako sam tu napravio neki pravni prekršaj, slobodno, evo, predajem se. Zahvaljujem šefu odborničke grupe.